Republička izborna komisija u dosta burnoj i napetoj atmosferi saopštila je prve preliminarne rezultate na osnovu prebrojanih 98,04% obrađenih biračkih mesta. Ti rezultati se ne razlikuju mnogome od onoga što je objavljivano juče. Ono što je daleko veće u interesovanje i pažnju izazvalo tokom početka sednice jeste rasprava oko samog toka glasanja, odnosno načina na koji su objavljivani rezultati, kako je to činila Republička izborna komisija. Predsednik RIK-a Dejan Đurđević izjavio je prilično emotivno da je paklena atmosfera stvorena još pre samih izbora, da se već tada govorilo o izbornoj krađi, a da je taj pritisak nastavio tokom dana kada se glasalo, kao i u samoj izbornoj noći. Kaže da pojedini ga optužuju, odnosno Republičku izbornu komisiju optužuju da određenim partijama pokušava i želi da namakne, kako je rekao, cenzus, dok drugi tvrde da im na taj način umadnjuje dobar postignut rezultat. Đurđević traži da politika prestane da se meša i da pusti Republičku izbornu komisiju da do četvrtka saopšti i konačne rezultate. Što se prigovora tiče, ovde je stiglo pored opozicije koja je već prosledila svoje zahteve da dobije uvod u izborni materijal i u fotokopije zapisnika. Danas su stigla i dva nova zahteva, i to od Srpske napredne stranke i od SPS-a. Na predlog Dejana Đurđevića, svima koji budu želeli će biti omogućen pristup, svi će dobiti fotokopije i, kako rekao, moći će da uzmu digitron i izbroj izračunaju kako je protekao, koliko su glasova dobili. Dakle, neizvesno, napeto i očigledno sednica koja će trajati do duboko u noć u Republičkoj izbornoj komisiji. Poslednji rezultati Republičke izborne komisije ne razlikuju se bitno od onih saopštenih ranije. Predsednik Republičke izborne komisije požalio se kako se još pre raspisivanja izbora pričalo o izbornoj krađi. Nedelja, to je najpakleniji izborni dan u mojoj karijeri. Mi smo 12 sati ovde jurili koordinatore, tražili od ljudi da se raspituju šta je na ovom biračkom mestu, šta je na ovom biračkom mestu. To su samo stizale dezinformacije. Ovde polomljena kutija, ovde bugarski voz, ovde ono, da bi mi na kraju, znate, tog dana dobili samo dva prigovora. Jedna od članica izborne komisije iznela je primetbe da nije uobičajena praksa da RIK tako kasno iznosi preliminarne rezultate, uz opasku da je to pokušaj namicanja cenzusa. Ovim prolongiranjem i ovim, ne znam nija kako da kažem, kakvim utvrđivanjem rezultata, želi da se nekim strankama koje su negde oko cenzusa, da se namakne neki procenat da bi te stranke mogle da uđu u parlament. Đurđević demantuje primetbe i najavljuje da će svim strankama koje to budu želele dati uvid u glasačke listiće. Svi su tražili uvid materijal, ja ću predložiti, vi ćete glasati, da se svima odobri da izvrše uvid materijal. Mnogi su tražili kopije zapisnika o radu biračkog odbora. Moj predlog će biti da i svima kopiramo zapisnike sve o radu biračkog odbora. Svi će dobiti na CD-u one izveštaj statistike, tabela, svaka opština, svako biračko mesto, koliko je glasalo, koliko važeći, koliko nevažeći, koliko je koja lista dobila, nek sravnjuju te zapisnike. Republička izborna komisija saopštila je da je do večeras obrađeno 98,04% biračkih mesta, dok je neobrađenih 1,96%.